Milan, ajde sad, kreni. Da. Nije ovo bilo efikasno. I mahni, kao je Dada. Ajde Slavko. Ajde Slavko ti. Ajde još jednom. Ajde Slavko. Ajde. Ajde skači. Ajde ti, da, možeš. Ajde Zoki. A što ste se smotani tako, bre? To što si ti majmun, to nije njihov problem. Evo ga. Pomni se. To. Šta? Nema padne. Pusti obe ruke to. Hoću. Kakav debil. Si snimila ovo? Jeste. Ju majko. Dobro. Si dobro. Ajoj, Dejana, mahni, ne vidiš se. Dobro, jao. Jesi okej? Ja i dalje snimam. Gas. Ajde Slavko, još ti. Samo Ajde. Ajmo mi. Dejana, da se ubiješ. Da. Beži bre budo. Zoki, jesi dobro?